Veliki pozdrav svima. Juče sam sa jednom divnom dušom imala sjajan Teta Healing tretman i ona me je kroz tretman podsjetila na ovu fenomenalnu vežbicu koju želim sada da podelim sa svima vama. Naime, često smo skloni da podcenjujemo sami sebe. Razlog zbog toga da to činimo su zaista raznoliki. Možda smo u detinjstvu govorili kako nismo dovoljno dobri, nismo dovoljno vredni, imamo neku traumu iz detinjstva, iz škole, manjak samopouzdanja, upoređujemo sebe sa drugima koji su oko nas i to se utiče na to da podcenjujemo nas, našu vrednost i sve ono što imamo u životu. Ova vežbica koju ću vam danas predložiti zove se Zašto je dobro biti ja? Hajde da u narednim danima, pa makar nedelju dana, svaki dan napišemo 5 stvari zašto je dobro biti baš vi, zašto je dobro biti u vašoj koži. Svaki dan napišite nešto drugo, budite kreativni, maštoviti i osvestite zašto je dobro biti baš vi, zašto je biti dobro u vašoj koži. Vjerujem da će ovo biti zanimljiv zadatak. Ja se pridružim svakako ovom izazovu, a pozivam i sve vas. Hajde da napravimo jednu dugačku listu o tome zašto je dobro biti baš u našoj koži, zašto je baš dobro biti Nora i vi stavite samo svoje ime pored te rečenice. Verujem da na ovaj način ćemo osvestiti svi mi puno stvari koje imamo, a nismo ih svesni. Imajte jedan magičan dan, uživajte ove vežbici, kažem, budite kreativni, maštoviti, napišite što više stvari vezano zašto je dobro biti baš vi. Imajte jedan magičan dan, ljubim vas sve i uživajte.